možda zažališ sutra kad se oženiš. O burnom krahu ljubavi Ljupke Stević brujao je ceo region, a ona se danas može pohvaliti da je jača nego ikad. Poučena svojim iskustvom, Rada je podelila savjet svim devojkama koje se nalaze u sličnim ljubavnim problemima. Jako brzo sam ja sve to prebrodila, jer prosto staviš sebe u, zapravo život te stavi u tu situaciju da nemaš izbora i da moraš da nastaviš dalje. Tako da kada nemaš izbora pred sobom, onda moraš da guraš svom silom napred i da se ne osvrćeš. I to je jedini lek. I mnogo puta sam govorila, baš onda kada mi je bilo stvarno mnogo teško, plakala sam svaki put kada mi se plakalo. I smejala sam se svaki put kada mi se nije smejalo. I to je stvarno lek. Brojna istraživanja pokazala su da je raskid sličan odvikavanju od narkotika, te traženje stručne pomoći u tim situacijama nije sramota, sa čim se slaže i Ljupka. Nije mi bilo potrebno da sam osjetila da padam energetski i da mentalno ne mogu sama da se izborim sa kompletnom situacijom, sa životom. Naravno da bih potražila pomoć, ali imala sam tu prijatelji koji su bili uz mene, koji su me godili, stvarno su mi pomogli tada u tom periodu. Mada za mene je mnogo stresniji period bio kasnije kada sam bila opljačkana. Mnogo stresni. Možda se to zapravo sve nadovezalo jedno na drugo, pa sam to doživjela možda kao veći lom. Bliži se dan zaljubljenih, za koji pevačica još uvek nema planove, ali priznaje da je otvorena za ponudu. Pa verovatno ću biti ovdje u Beogradu sada, ako me neko onako navuče da negde izađem i da malo prozvujem, odem na neku večeru, zašto da ne? Čekujemo, čekamo da se nešto desi i ja verujem da će to biti u ovoj godini, da se ja malo zaljubim, mislim da mi je vreme sad. I dok čekamo da se pojavi onaj pravi, saznajemo da je Ljupka stari romantik koju ne privlače moderni načini udvaranja. To je problem današnjice, da možda negde i priđu devojci da udele neki kompliment, da se udvaraju. Čini mi se da se to negde izgubilo i da sada svi žive instant i da očekuju možda, to je sada neko moje mišljenje, da ukoliko se dopadaju nekoj devojci, da ta devojka treba jasno da im stavi do znanja. Tako da to se negde izgubilo, se to neko merilo. Ja sam onog starog kova i negde mi se više dopadaju taj neki stariji način udvaranja.